Parkiranje u zoniranim delovima Beograda se uobičajeno naplaćuje, iako ima mnogo neočišćenih parking mesta, zato ne brinite o tome, kažu u parking servisu. Skoro da se ne sećamo kada je ovoliko grana bilo polomljeno zbog teškog snega. Predah tokom vikenda nisu imali radnici gradskog zelenila. Šta se sada radi? Da li imaju zbirne podatke uopšte o polomljenim granama? To proverava Sanja. Dušice, usijeli su se telefoni gradskog zelenila, toliko ima posla ovih dana zbog polomljenih grana. Kažu za poslednja dva dana gotovo 700 intervencija na javnim mestima. O tome više, Dražen Tice, dobro jutro, jesam li u pravu, puno posla? Puno posla, znači od početka snežnih padavina, mi smo imali 760 ukupno intervencija, jutros do 6 sati smo odradili 430, s tim što će se taj spisak od 760 isfiltrirati jer ima više prijava sa istih adresa. Kažite mi, prvo intervenišete tamo gde ide javni gradski prevoz, to su neki prioriteti. Tako je, znači po primljenim pozivima mi tačno znamo je li obustavljen saobraćaj negde, znači to je nama prioritet da idemo da rešavamo da javni gradski prevoz i saobraćaj normalno funkcioniše, pa onda idemo po drugom i trećem prioritetu. Možemo li reći gledalcima šta je to bilo aktuelno tokom noći i tokom jutra, takođe ste puno radili, koji su to delovi grada? Pa praktično ceo grad je zahvaćen, nema nešta specijalno razlike u odnosu na opštinu, ja bih izdvojio Novi Beograd jer praktično ima i najviše stabala, najviše je bilo snegoloma na Platanima, Sibirskom Brestu i Bagremu, ali dobro, rešavamo sve i rešćemo. Od težine padaju grane, padaju stabla. Jutros kada smo dolazili na posao 4 sata, tu smo videli u Sinđelićevoj Zdravka Čelara, to je sam centar grada, tako reći. Tako je, pa evo sad upravo imamo ekipu u Venizelisovoj ulici gde se nalazi upravo taj Sibirski Brest. Ima ceo grad je zahvaćen, znači palo je 40 cm vlažnog snega pod njegovom težinom, krošnje se prosto lome i izvaljuju stablo. Hvala vam puno, pratit ćemo situaciju i dalje. Čuli ste, prvo se čiste tamo ulice gde ide gradski javni saobraćaj, a potom i ostalo. Toliko za sada, pratit ćemo situaciju pa se čujemo nešto kasnije. Hvala Sanja, tebi tvom sagovorniku, a vi ostanite uz jutarnji program.